i veliki izazov i hvala Davidu na pruženoj prilici. Ja sam zaista uživala na sceni i nadam se da je to prešlo rampu. Nadam se da smo uspeli da prikažemo tog malog princa. I da svako, kada bude izašao iz ove sale, će imati to nešto, setit će se svoje neke ruže i onoga što je zaboravljeno, a što ne bi smelo da se zaboravi. Te neke suštinske stvari koje su u današnjem vremenu zaboravljene. Da moramo da se vratimo tim stvarima, jer je zaista bitno ono ovde. Tu srce. Ovo pre svega dečija predstava. Ali drago mi je što je večeras ovo odigrano za odrasle. Jer zaista ja lično, ja Kristina Tomić, smatram da su zaboravljene neke stvari koje ne bi smelo biti zaboravljene. Ovo mi je prva glavna uloga i prva saradnja, naravno, sa Davidom, iako smo vršnjaci, prije mi je taj rad sa njim. Umeo je da nam priđe, umeo je da nas otvori. Verujte mi da smo sa proba ono, izlazili svi plačući, ali smo došli do tog nekog balansa, da o, zaista nije predstava za odrasle i da ne smemo sada svi da plačemo i da tako izlazimo iz sale, da je ovo predstava za decu. I mislim da smo uspeli, nadam se, gledali ste. Tako da, ja uživam.